Naš poslednji gost za danas je Nebojša Bohucki, on je epidemiolog u Zavodu za javno zdravlje u Subotici. Sa njim ćemo razgovarati o zaštiti, odnosno povećanju imunološkog sistema. Dobar dan i dobrodošli u našu emisiju, doktore. Nadamo se da, iako nije sada sezona virusa, gripa još uvek u toj nekoj meri, kao što to obično zna da bude u oktobru, novembru mesecu, ipak za zaštitu imunološkog sistema nikad nije rano razgovarati o tome, zar ne? Kako da ne? Zapravo svakim udisajem unosimo veliku količinu antigena, to su znači razni mikroorganizmi, ali ne samo mikroorganizmi, sve ono što je strano našem organizmu. Takođe, ako posmatramo kolika je površina naše kože, potom digestivni trakt od usta do koluna, odnosno analne rigije. Pogledamo koliko ima mikroorganizama, ali ništa drugo ne rade nego samo žele da prodru naš organizam, da dođu, da kažem, na lak način do hrane. Prema tome, u našem organizmu u svakoj sekundi se odvija ogroman broj imunoloških reakcija. Ne samo prema mikroorganizmama, nego prema drugim supstancama koje su nama. Jako je kompleksna, znači imunologija. Tako da, govoriti o virusima, o prevenciji zaraznih bolesti, to je nešto o čemu može svakodnevno da se govori. Zapravo mi o ovome svaki dan, i ne samo da govorimo, nego i čitamo niz... Da primenjujemo. Pa da, pranje ruku, recimo. Da. Jedna odlična preventivna mera, košta onoliko koliko košta sapun. To je cena preventivne mere. A da ne kažem da zapravo najbolje preventivne mere su potpuno besplatne, čak što više i štedimo na njima. Recimo prevencija, kad kažemo da ne konzumiramo duvan, je li tako? Znači, potpuno je besplatan ovaj savjet. Dakle, zdravosti u životu. Kako, da ne mnogo uštedimo na polju, znači materijalnom polju, a također i zdravstveno gledano. Preveniramo čitav niz bolesti koje nastaje nakon nekoliko godina ili decenije konzumiranja duvana, alkohol i tako dalje, ne pričamo. Znači, preventivne mere kao takve su nešto što su veoma jeftine, ponekad besplatne, u vidu nekog saveta, a dugoročno imamo fantastične rezultate po pitanju našeg zdravlja. Zarazne bolesti su samo svakako jedan aspekt ove priče o zdravlju, međutim nekako najjasniji. Jer kada govorimo recimo o štetnosti duvana, alkohola, nekih drugih štetnih navika, treba da posmatramo čitav niz godina ili decenija da bi došlo do ispoljavanja tog negativnog afekta. Međutim, kada govorimo o mikroorganizmima, dovoljno da prođe period inkubacije, recimo za grip je to jedan ili dva dana, pa je jasno o čemu se radi. Znači, nekako zarazne bolesti, nešto što je mnogo jasnije shvatamo ove preventivne mere i vidljiviji su rezultati. Recimo, kada primimo vakcinu protiv neke zarazne bolesti, pa ne dobimo tu zaraznu bolest. Znači, fantastično, veoma jasno o čemu se radi. Dok za razliku od nekih drugih preventivnih mera, kažem, ljudi nekako kada govore o prevenciji, vole da vide neke pojedince koji, recimo, su izuzetak od pravila. Recimo, pitanje, opet se vraćam na duvan, zaista neka osoba čitav niz decenija konzumira duvan i doživi duboku starost. I sad to je pojedinac, nekako nam se dopada ovaj primer, pa češće to želimo da vidimo, da bude neki uzor, da kažem, nego niz miliona ljudi koji širom sveta imaju čitav niz zdravstvenih problema, uključujući maligne bolesti na kraju, kao neke oblike raka pluća, nekako to nam se ne dopada. Dakle, negativna ponašanja kod sebe prosto ne registrujemo, nego mislimo da je uzrok nastanka bolesti nešto sasvim drugo. Tako je, jeste. Sada je ovaj period, da kažemo, nazeba, prehlada, koliko je zapravo nebezbedno pustiti da ukoliko je neko već došao u stanje prehlade, nazeba i tako neke, da kažemo, kako to laici kažu, malo sam bolestan. Koliko je to opasno ostaviti bez lekarskog nadzora? Da, sve zavisi od toga o kome konkretno uzročniku zarazne bolesti govorimo. Naime, kada govorimo o nazebu ili prehladi, to je obično nešto najblaže. Interesantno je da je za nazeb zapravo najčešće kriv takozvani rinovirus. Ima veliki broj ovih virusa koji žive u predelu nosa, unutrašnjeg dijela nosa. Tako da kad dođe do pada spoljašnje temperature, a i mi se ohladimo u celini, recimo ne obučemo se dovoljno dobro, pokisnemo i tako dalje, recimo može bude letnji period godine, u kratkom roku dolazi do curenja nosa, a potom i do nastanka određene simptomatologije od strane gornjeg respiratornog trakta. Znači, niko nas nije zarazio, nego samo mikroorganizmi čiji smo i nosioci se aktiviraju, okidače pad temperature. Međutim, odgovarajući virusi su uvek aktivni i tokom, znači, cijele godine, 365 dana u godini, oni su pripadaju takozvanim gornjim akutnim respiratornim infekcijama. Grip je samo jedan od virusa iz ove grupe koji se karakteriše po tome što je u mogućnosti da izazove čitave veće ili manje epidemije.
a ponekad i pandemije. Znači, to je jedna razlika između virusa gripa i drugih sličnih, da kažem, virusa. Znači, ima epidemijski potencijal i izaziva težu kliničku sliku. Tako da, kod neke prehlade nazeba, dovoljno je, pa da uzimam neke tople napitke, čajeve, uvek popularne, vitamince, južno voće i to je dovoljno. Međutim, kod gripa je svakako dosta teža klinička slika, ponekad može da zahteva i hospitalizaciju. Naročito koliko osoba starija od 65 godine života ili mlađe osobe koje ima neko hronično oboljenje. Tako da u tim slučajevima znači čak dospeju u bolnicu, biva zadržana u bolnici, pre svega zbog nastanka komplikacija. Znači grip kao takav ili influenza, to je sinonim virus gripe ili virus influenza, govorimo isto o bolesti, može nastanu teške komplikacije koje zahtevaju hospitalizaciju. Upravo zbog toga ovde i prevencija nešto kompleksnija u smislu primjene vakcine. Znači, kada govorimo o nizu akutnih respiratornih oboljenja infekcija, dovoljne su takozvane nespecifične ili opšte preventivne mere. Pranje ruku, izbjegavanje kontakta sa obolelom osobom, potom da obolela osoba ne dođe u kolektiv, na posao, u školski kolektiv, vrtić, tako dalje, ako je to moguće, često je nemoguće, i tako dalje. Znači, takozvane opšte preventivne mere. Dok kada je riječ o gripu, pošto je, kao što sam rekao, teže akutno oboljenje, ovdje je dobro da se primjeni vakcina. Inače, uvijek je najbolje primijeniti vakcinu ako postoji. Međutim, ako pogledamo koliko ima sve zaraznih bolesti na našoj planeti, samo protiv malog broja zaraznih bolesti postoje vakcine. Pa je šteta ne primijeniti ako smo već u mogućnosti, a protiv gripa i tekako već čitav niz decenija, pa oko nekih 50 godina smo u mogućnosti da svake godine, u hladnijem periodu godine, primimo vakcinu protiv gripa. Tako će biti i ove godine, a do tada dok se ne prime te vakcine, odnosno građani koji... Opšte preventivne mere. Da, da, da. Možemo da primenimo ove mere, da kažemo, održavanja imunološkog sistema na nekom visokom nivou. Jeste. Upravo primenom ovih savjeta koje ste vi dali. I pravilnom ishranom. I pravilnom ishranom, da, da. Verovatno i povećanjem ili nekim umerenim sportskim aktivnostima? Da, to je dobro. Dosta je kompleksno sagledati značaj sporta po organizam. Mislim, nije nemoguće. Samo kažem, ima više aspekata. Jedan od aspekata koji se često zanemari ili previdi, od njega bi baš da krenem. Recimo, osoba koja se aktivno bavi sportom, svakako da ona generalno vodi drugačiji način života. Zaočekivati da ta osoba koja je sportista ili ne pije, ne puši, vodi računa o spavanju, ima treninge i tako dalje. Znači, to je čitav jedan način života šta povlači sa sobom kada smo sportisti ili ne moramo baš da kažemo termin sportisti, ali recimo dovoljno svaki dan možemo u svom stanu da radimo neke vežbe, nekih 30 minuta. To su sklekovi, da kupimo neke tegove, recimo vežbe za takozvane trbušnjake. To je preporučljivo, dakle, u toku dana nekih 30 minuta. Dovoljno, svaki dan. Znači, to svako može sam da uradi, a ne treba da plati neku članarinu mesečnu koja, nažalost, zbog opšte situacije, mnogima je teško da idu neke sportove. Dakle, zdravlje je besplatno dok ga imamo, je li tako? Da, dobro, svakako. Da, ima tu i neka genetika, neke nasledne bolesti, nešto na što ne možemo da utičemo, stres kao takav. Neka zanimanja su veoma stresna, tako da provesti radni vijek od 35, sada već i više godina i da doživjeti svakodnevni stres na poslu, gotovo nemoguće. Ili jako teško to uspjeti. Tako da, znači, zdravlje je generalno neka ravnoteža između niza stvari, ishrane, sporta, stresa, osoba sa kojima smo okruženi, zanimanjem, poslom koji radimo i tako dalje. A ishrana svakako je veoma značajna, pravilna, raznovrsna, unos svega gotovo, ali u odgovarajućoj količini. Nema tajne u jednoj materiji. Svake godine imamo neku hit voće, hit povrće, hit čaj i onda svi o tom govore. Da li si kupio ovaj čaj, da li si probao, jer to je super. Sljedeće godine se potpuno zaboravi. Zbog čega? Zato što to znači nije objektivno. Jednostavno, prodaje se proizvod. Mi ko ovdje živimo ne moramo ići dalje od toga, odemo na našu pijacu pa kupimo ono što ima, ako je znači, period leta, zna se, paradajz, paprika, luk, crni, beli i tako dalje, da ne riđam. Znači, sezonsko voće, kad dođe period voća, sezonsko povrće, namirnice što imamo, znači mlijeko, sir, meso i tako dalje, naravno raznovrsno, ubereno. I to je to, nema neka posebna tajna. Da li je moguće na individualnom nivou podizanjem imunološkog sistema sprečiti neku epidemiju, da kažemo, na globalnom nivou ili na teritoriji našeg grada? Znači, da li bi mogli, ukoliko gledaoci već sad krenu da primenjuju te mere, da podignu svoj imunološki sistem, da li bismo mogli očekivati da u ovoj godini imamo manje zabeleženih slučajeva zaraženih virusom influenze, gripom ili
Znači, da li je to moguće? Da, ovo što ste rekli, zapravo to je i osnovni koncept vakcinacije kao pojma u epidemiologiji, u medicini. Mi zapravo jedinku, pojedinca vakcinišemo, a zbir vakcinisanih jedinki zapravo rezultuje kolektivnim imunitetom. Tako da kada se počinje imunizacija protiv određene zarazne bolesti, kada jedinka primi, to je dobro po nju. Za zajednicu, pa da kažem ništa, jer pominjali ste grad, ali ja gledam planetu Zemlju, ima 7 milijardi. Jedan vakcinisan ne znači ništa. Ali ako krene program imunizacije u jednoj zemlji, pa se proširi na druge zemlje, recimo Svetska zdravstvena organizacija, zato postoji, da takozvani osnovni paket imunizacije, to je zaštita od nekoliko osnovnih zaraznih bolesti, kao difterije, tetanus, veliki kašalj, takođe MMR vakcina, znači morbilimum, rubela, tu su neke osnovne, kažem, zarazne bolesti, tu je žlječja paraliza, znači 7 bolesti. Ako se vakcinišu ljudi u svim zemljama sveta, jer su sve zemlje članice Svetske zdravstvene organizacije, znači jačanjem imuniteta, jer to je to, sretnemo se sa virusom, oslabljenim ili prerađenim toksinom ili nekim dijelom bakterije. Znači, radimo na podizanju svog imuniteta, znači vakcinacija i tekako jača svoj imunitet kao određenoj zarazne bolesti. Zbir ovakvih jedinki rezultuje tome da planetarno imamo masu ljudi, visok kolektivni imunitet koji ne može dobije zaraznu bolest, pa čak neka zarazna bolest može da nestane, kako mi kažemo to u epidemiologiji, da bude eradicirana. Znači, ovo je smisao preventivnih aktivnosti. Da putem niz aktivnosti, mera, informacija, edukacija i tako dalje, vakcinacija je samo jedna mera, utičemo na zdravlje jedinke, a zbir zdravih jedinke je zdravo društvo. Zdrava zemlja, zdrav kontinent, zdrava planeta u celini. I to je konačan cilj. Jeste. Naravno, kada je reč o gripu, ovo je nešto kompleksnije, konkretno ste spomenuli ovu zaraznu bolest, zato što virus influence jeste to bolest ljudi, ali kao takav nalazi se u prirodi i u nekim životinjama. I s vremena na vreme dolazi u takozvane rekombinacije, kada se vraća ovaj virus u humanu populaciju, uvek on prisutan, ali u nekim jedinkama dođe rekombinacija sa virusom gripa nekih životinja, pre svega mislim na virus influence kod svinja i virus influence kod ptica, tako da nastaje novi rekombinantni tip i tada nastaje nov podtip gripa i nova pandemija. Tako da je, kažem, priča o gripu nešto kompleksnija. Upravo iz ovoga je to još za sada, barem se tako smatra, jeli, nauka vremenom kaže suprotno, ali za sada mislimo da ovakvom jednom izazovu ne možemo da odgovorimo, jer nije samo bolest ljudi. Kada je nešto bolest ljudi, svi se vakcinišu, nema bolesti. Vrlo jednostavno, jednoj rečenici. Ali kada je nešto bolest životinja, ta ovdje je nešto kompleksnije. Tako da influenza je dan i dalje glavni javnozdravstveni problem vezano za ljude u 21. veku još uvek. Tako da je priča influencije uvek aktuelna, naročito zimi. I leti zapravo imamo pojedinačne slučajeve. Međutim, leti ta zarazna bolest, neka kao grip ili bilo koja druga, ako letnje periode, reč o akutnoj respiratornoj infekciji, ne postoje epidemiološki uslovi da se zarazi veći broj ljudi, pa da govorimo o epidemiji. Neko kija kašlje ili napolju, toplo je, koga da zarazi. Zimi, sasvim druga situacija, na zatvorenom smo, kijanje, kašljanje doprinosi širenju tog utrošnika zarazne bolesti, sada zaista registrujemo prave epidemije, manje ili veće, ili globalne epidemije. Znači, zima je idealno vreme da dođe do nastanka epidemije čitavog niza zaraznih bolesti, akutnih respiratornih, mislim, a gripa je svakako vodeća po ovom pitanju i upravo zbog toga ove bolesti svake godine poklanjamo dosta pažnje, pa i čitav niz emisije, pa se nadam da i ove godine kada dođu vakcine, a uskoro očekujemo da će stići u našu zemlju, vakcine protiv gripa, jeli, koje će biti uvek su nešto drugačije nego prethodne godine, jer virus gripa stalno mutira, pa zbog toga i sastav vakcine uvek nešto drugačiji, da će svakako biti prilike da se opet vidimo pa da pričamo i o značaju vakcinacije, jer kako se meni čini u razgovoru sa kolegama, lekarima, zdravstvenim tehničarima i tako dalje, saradnicima, još uvek nije jasan sav značaj ove izuzetne preventivne mere kao što je imunizacija protiv gripa. Nekako se grip i dalje doživljava kao prehlada naziv i lako ćemo s ovom bolešću, mada to nije isto. Naziva prehlada ima mnogo, ali virus influence gripa je samo jedan virus, jedan uzročnik vrlo određene konkretne zarazne bolesti. Grip koji dakle, uvek teži. Dakle, prvi savjet je podići imunološki sistem, je li tako? A tako zatim je. Kada dođu vakcine na red, što pre se vakcinisati, kako bi prošao taj period? Od neke 2-3 nedelje da imam odgovarajući nivo antitela. Jer ništa gore nego primimo vakcinu, prođe dan, dva, a razbolimo se. Zato što nas neko razbola za razvoj za okruženje. I onda ispadne da vakcina nije delovala, da smo se razboleli baš kad smo ih primili, a u stvari objašnjenje tome je da nije prošao odgovarajući period od minimum 2-3 nedelje, kad imamo odgovarajući nivo antitela i kada ćemo biti zaštićeni od ove zarazne bolesti.
Hvala vam puno, nadam se da smo na vreme počeli ove godine da pričamo. Hvala i vama na pozivu.